Mocną ruką wody brani, budućnost i srpske brod. Bože spasi, Bože brani, srpske zemlje, srpski rod. Bože spasi, Bože brani, srpske zemlje, srpski rod. I da rečem da se ja i moji spisnici 70 godine ne smo za džabe borili da očuvamo našu Toratu i očuvamo ju! Očuvamo ju, bre! Olivijate, on ukratni. Reče da je, ne znam, pred neko je vreme vidio na toj ideji ko se okaše, ovo je fest. Na Facebooka. I dok je vidjeti kako su Jurija naši tizi opštinu napisali za našu Toratu. Sad će li pročitam, on mi napisa, da pročitam, kaže, dobro su rekli, sad će čujete. Mi, Piroćanci, ponosni smo na svoj piroški govor, čuvat ćemo i negovati naš dijalekt. Nipre ne da tebe da se sramujemo, nipre tebe da se dičimo i da se ponosimo s našu Toratu. Jer ona je, kako što sama diti, kako brend, ona je brend. Pa mi primamo toliko brendove, što se kaže i za dušu i za oče sine, kutiška van, peglana, pa pirosko jagnje. A za dušu, piros Čičilin i naša Torata. I za to van je Piroćanac Onija, koji običa krškavan i peglan. Nego je Piroćanac Onija, koji znaje, pamti i ne zaboravlja da mu je Piroćin maternjorata! Izlezimo kao kad smo bili mladi da se provedemo, ja sam se to teka rekao da se premenimo, da izlezemo, da se provedemo. Kao 200 godine da imaš stvar. Kao ono stvarno, ono se ti pa stoji. Stoji se ako uzmeš neko da ispiješ. Celo večer da stojim. Celo večer. Što? Celo večer volim ti se da stojim, pa ti znaš koliko vene imam na noću, no sad u celu tamo stojim. U tjedre, grbinu ne osjećam, pijem lekove, bre, ku teći, idem u klozet, idem na 10 ruke, ja stojim. Ja ću sire. Ajde, stvarno ne nerviraš sa mnom, me govorili da si uvek rasturigra. Gledajte, ću naći sire. E, ne ti jela, ajde. Ajde, ti sedni,
da ti ne izlaze vene, mi će stojimo, mi smo pomladi, ajde, sedni, skapi se. Hoćeš ti od mene više, 20 godina ideš po nas kako po trčkom, a ne, ko hoćeš, kaži mi, molim ti dosta, se. Dosta, Savice. Držiš li mi sve čukak, bo? Dosta, da sam ja išla po tebi, po Bobana, kaži mi. Pa ne siša. Da sam išla po tebi, po Bobana. Ne siša. On znači, kaj ne misli? Mislim. A onda što bi se išla? Pa ne si išla, Slavice, za to što mene Boba nigde ne ni vodila, pošto što ti kažem. Ja se ne sam razvela što me vodil nek, nego što me ne vodil. Ajde, pa samo što ono može. Ajde, dosta.